Vrati mi sina. Živeli smo u ljubavi srećni, zašto si se ti odrekla svega? U suzama večeras te molim, ostavi mi njega. Zar da s drugim on čovekom živi, mesto sa mnom da budem uz njega? Vrati mi ga suzama te molim, jer ga volim ja više od svega. Znam da moja više biti nećeš, zašto sada odvodiš mi sina, on ne može njega da usreći, njemu treba očeva toplina. Sve bih dao za trenutak jedan, da ga vidim, da budem sa njime, ako čuješ čoveka što plače, onda dođi, vrati mi se sine.